naredimo pauzo, vsaki 6 km. Neko ima želju da napravi veliku kuću, neko da kupi dobar auto, a meni je ideja da prođem svet, da obiđem, da upoznam ljude, kulture. I onda sam je htio da napravim neku avanturu u životu, da se mi nešto drugo dešava, da ne idem samo na posao i nazad. I onda sam rekao ništa, onda pođi sa mnom pa da vidi malo svet. Danas boš odhodila cijelih 55 km. Redi? Žmiljeno? Ignoriraš. Imam 2 para patika, to mi je najbitnija stvar. Imam šator, vreću za spavanje, neke rezervne delove, hranu, vodu i to je to. Plan je da u naredne 4 godine prođem 4 kontinenta. Znači Europu, Aziju, Australiju i Afriku. I da u naredne 4 godine prođem peške oko 30.000 km i obiđem 35 država. Evo ovdje Balkan, ljudi super, ugojio sam se već 5-6 kila. Više manje si sam spremam hranu i spavam u šatoru. Nomadski život. A ja i kao dete sam, kako bi rekao, živio sam manje. Nikad nisam imao puno stvari, tako da nisam nikad navikao na luksus. Evo ga Mido, prička, isto. Karlitos tiho bodi. Mirno počakaj, mirno bodi. Pusti ga na miru, ne gre u to. Od Argentine do Aljaske potrošio sam 15 parova. Vidim nove države, novu kulturu, upoznavam ljude, a što mi je najbitnije da ljudima kod kuće, mojim prijateljima i drugim što me prate, da pokažem da svijet nije slab. Ja vjerujem da je 99% ljudi dobri. Klub od Luke mi je poslao mail od Dallas Mavericks da mogu da dođem na utakmicu, da ću da upoznam Luku i Luka mi je tad potpisao dres. Sabrali smo 22.000 eura za humanitarne namere. Tako da ja uvijek kažem, to što ljudi meni pomognu, hoću ja da probam da pomognem napred. Tako da, to je neka taka priča da dobro se sa dobrim vraća. Ne planiram da odustanem, dok ne dođem okolo, ne. Jedino ako bi bilo baš ono nešto, veliki problemi sa zdravljem. Volim sve države, ali opet volim da se vratim kući.